Pozdrav svima ljudi, MC Dexi ovdje sa kanala MC Channel, danas ćemo malo da igramo Minecraft Skylars. Sa mnom je moj drug MC Vuksi, koji se nalazi na lijevom ostrvu. Enak. Enega, pardon. O, perla, to. Ujo, ja ne ja. Ajde. Ništa, eto. Doću ja do tebe pa ću dat, pa onda idemo zajedno. Može. Nemoj se prepast, eto meni. Ne prepadam se. Gdje si? Ali bacio sam dvije. Nijedna nije pogodila, ja ne znam šta je tu. Ajme start onda, gdje se? Ajde. Budim dobar. A ja iš polako. Nema, nije, ne prima. Ne znam što. Hoćeš domov plota prvo ili šta ćemo? Plota. Ovako ćemo. Ja doću do tebe, ti napravi kao neki zamak. Kao neki dvorac, tako nešto. Pa da se možemo braniti, jel? Pa da. Joj, baci me, Jan. Joj. Ne vezi, ja ću još jednu snimta, ti igraj tu, pa. Šta bude, bude. Evo, snimamo. Mapa, šips, ova mi je najkorama. Ima li mako? O, super, u centru sam. Ima da bude glup. Ništa posao. Wow, ja mogu samo jedan kako bi odmata. Ne mogu nikom da matam. Ono na ovog. Lapa. Sada sam dobro volio već. Tako. Imaći. Odrevo. Tako. Stavljam da napravim se. Tako. Ljudi moji, šta da vam kažem kad sve, ono se ništa ima. Ovdje, uj. Ne. Ovdje je jedan čovjek. Zapravo. Ubrčka. Pa će ja. Ajde. Čač. Če je da lora. Mala. Thank you.
tako. Što je pobedio? Joj, imam bolj napadača, uopće mi. Držiš se. Vuču. Pa, vidim što je ovdje kusira. Vidim što mi je još, ali se. Dobro. Dobro. Znači. Ovdje. Evo. Ovdje. Ovo je spirit bio neki bogat. Joj, ne, ne, buraz, ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Ne, pa vamo, lava. Ali, lava. Lava, lava, lava. Lava. Aj, joj. Uš, to je sve bilo za mnu. Desti. Eto, to je sve bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.